Ne. Ne. Zavisila je na kakvom si radnom mestu. To. A nije važno da li kvalitetno radite ili ne radite? Pa ne, bilo je određeno, recimo za taj posao je tolika plata, za taj tolika, išlo je rangiranje. Da. Pa plata, zadovoljna sam. Zadovoljni smo. Kako je svuda, kod nas je ono, zadovoljna. Šta to znači da ste zadovoljni? Pa zadovoljna sam. Moj poslodavac je divan čovjek, znači Dejan Ristić Rile, jedan od među najboljih u gradu, tako da 21 godinu radim kod njega, to vam dovoljno govori sve. Znači, šta da vam kažem, drugo, iskustvo, rad, nekako smo kao porodica, mislim, ono, svi slažemo se, svi dugo radimo, i koleginice dugo radimo, dugo godina smo svi tu. Pa moja plata nije, mi smo imali fiksne plate, ali je zavisila naravno od toga ako radiš, ne ideš na bolovanja, ne zabušavaš, onda ti je to ono što je, znači plata je okej. Mi svi gledamo da radimo, ali da dolazimo što manje na posao, ali da primimo veliku platu. E, ne može, to nema. Naravno, naravno, uvek. Šta to konkretno znači? Kada radite dobro? Pa kada smo efikasni, prosto imamo dobre uslove i bolje ćemo raditi. I naravno zarada je veća, nadam se.